Kada sam bila mala, spremanje za Uskrs je bilo jedno od najlepših i najkreativnijih doba godine, s obzirom da sam obožavala bojice, tempere, da crtam i slikam, a kroz farbanje i dekorisanje jaja zajedno sa mojom mamom sam tu kreativnost mogla da ispoljim. Danas, taj ritual se nastavlja i obožavam trenutak iščekivanja kakva će jaja na kraju ispasti, a verujte, svako priča svoju priču. Tokom godina, a i sada koristim Dr. Oetker boje za jaja s obzirom da imaju najraznovrsniju ponudu boja kao i ove pastelne koje su moj favorit i divne dekoracije u vidu cirkona i stikera. Shvatam da je ovo mnogo više od ukrašavanja. Tu su male tradicije koje nas povezuju i čine praznike posebnim. Svako jaje nosi svoju priču, baš kao i mi. Neka su nežna i pastelna, neka šarena i vesela, a neka jednostavna i suptilna. Ali svako od njih ima svoje mesto u čini, baš kao što mi imamo svoje mesto u ovom prazničnom okupljanju. I možda je to upravo ono što je najlepše kod Uskrsa. Nije samo u bojama, već u radosti koju delimo, u sitnim ritualima koji nam ostaju zauvek.